jutro. Kako ste? Da. Ja sam mislio ovaj kratkoročni samo. Znam koliko sam dužan. Dobro. Dobro jutro. Lara, jesi to ti? Jesam. Kod tebe? Evo, završila. Mašala, čestitam. Dobro jutro. Kako ste? Ko je sranio, Indi? Što, šta je? Majke, mi ćemo svi pomrijeti, ovo neće do, za 6 godina prestati. Kažu, vakcine neće do septembra. Možda i bolje. Zatvorena je! Što je bolje? Ha, ne znam ja što stavljam. Lana, sin. Kad? Juče. Nemoj, tata, tek sam startila. Ma... Nemoj rizikovat prezveze. Orhane! Jedno se Lana vratila. Lana? A? Če? Ne. Čeka, dje ćeš, nakav, ostavi nož. Skini tu kesenju. Čekaj, lako, kako, fero, da ispadne, lako, da tu čeka. Čekaj, Jane, jedno je kod iznes, gdje će biti? Hajde, dobro. Sve se da nisam dolazio. Gdje je Enes? Nije dolazio. Kad nije ono njegov auto tamo, a? Ovdje se nije pojavljivao. Čka, izi. Dobro jutro. Tata, ide mi ostav stvar pa ću da se testiram. Baš ka ključ. Aj, daj samo ključ od avisa. I Bog te odist. Dok se natensiram na ključ. Evo samo polako, čuvaj se. Oću. Ja, look, parfum, baš mi je falio taj miris. Ja, ti na dvoru da stavim. Eko, ne smiješ to. Dobro jutro. Kole, gdje ste rane, ti ko smrt. Zna se daš doć, a ne zna se kad će. Šta će nikada da uđe od jutro se? Onda pa izete kad su normalna vremena, to je okej, okay, ali sad s ovim stranje. Ko će čekat prvu mušteriju? Tako je, redica. Sad čekaš da dođe prva mušterija, provjeriš da je sve u redu. Onda idi radi šta god hoćeš, tako su i stari radi. Stari su radili, sa što sad nema smisla. Dobro, ja sam ne peglen, daj kafu, ajde. Pa mi se ja prodam prvu kafu. Ode negdje na kafu. Halo! Što mu kaže? Slušaj. Tvoje muki iz Njemačke. Opet imaš popredi tla. E ne zjebaj, slušaj. Prodaje mašine. Automatsko upravljanje, pakovanje, zamrzavanje. Čovjek pripremio to sve, napravio posao, spremio distribuciju, umro od korone. Sad muki nama nudi posao, hoće 80 milija eura i 10% zarađa. Vučemo mašine ovamo, pravimo, pakujemo, izlazimo napolje. Kontro sam dilimo skupo u poslu. Prizo, babo, čestita. Hvala ti. A sad je sve to gore, bala ne bio. Koga nije mala stvar. Što je bilo? Diplomirala mu Leila. Lana. Magistrirala. Lana, bravo. O, pa čestitam. Hvala. Čestitam, izet. Hvala, daj, svima šta hoće. Pa bolje će sad neka rasprava bolje biti, da? Pa nadam se. Ona garantuje distribuciju. Ja konto prvo sam malo uštijel ima Njemačka, onda polako Švedska, Norveška, Amerika, što da ne? Šta ćete kao nas svoje radnje, kako ćete se zvati? Hađi Hađić, Mula Hađić ili Mula Hađić, Hađi Hađić?
Pa šta bi dobro će se radnje zvati, znaš, važnije mi je kako će mi sunući sve. Daj me, ja sam, prekini. Švićam se, ali znaš to naš. Znaš ti koliko naše raje živi napolju? Oni su nas željeni pravi, sarajevski čevap. Ali da je ona juče diplomirala i odmah je dala diplom. Magistrirala. Pa to ja ovdje vidim. Magistrirala. Magistrirala, bravo. U mene ovdje kad je diplomirao, ovdje čekao 6 mjeseci da mu oštampaju diplom. Kažu, nestalo ima u liberu papira. U Norvešku je dobio posao pirin diplom. Ma Njemačka, Palahova kancelarija. Je lavno u Oslo. Bio je u Oslu, a sad je dobio posao u Kanzlavu. Čije je to? Ovo je na sjeve. Ta žena glodu šišara, e tu je. Ali je ono zima gore. Pravio Sniška prije 3 godine sam u mrkve mijenja. Ajmo, ne. Ovdje se ne može pričati. Ne, pa mislim, ono, kad nas korona poklopi, ja mogu samo ključ ubrao, ovako imam izlaz. Znači si tako lošo? Ubrao me renoviranje. Što se mora renovirati? Šta ti je stara kvalita? Kako je ljudi vole ono u novo da uđu da je lijepo. Da, i vozni park si mora renovirati. Izrati, na ovdje sam ja znao da će ovo sranje biti. Dobro, kako bi se zvali ti ćevapi? Kako to misliš? Što misliš, što će pisat na kutci u ovdje? Ulađi, čađi, čođi, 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 ti to ne zeva? Baš bi ne pita. Ne znam, nisam razmišljao kako se zove. Vidiš, nismo počeli već problem. Evo, zvaći se Sarajevski, jel red? On će kutija biti gordo, ovaj. Možda i slika Sarajeva grb da staviš. Ne, majke, ti nisi normalan. Ne, bit će kutija plava. Plava kutija, Sarajevo, jel red? Nije, sam kažem, ne valja posao radit s jaranima. I sjebeš posao i sjebeš prijateljstvo. S kim ću raditi, ne to? Ene se! To su pao. Eto me. Hajde, razmisli. Zvaću te, njima ću reći da ću im sutra javati. Može? Da, hajde. Jel ga sliko? Da, jesu. Kako su ovo sliko, jer sam čekao mora sliko ime će vam džinu. Ja, cijel u čošak. A cijel u čošak je širma, onda se vidi i znak. Evo ima i ova. Ne, da, nite, idem ja podrez da ti slika. Hajde, hajde. Samo da pozdravim velikog maga. Kako je Halde? Kako se ne je dobro. Dobro je, ovaj šišmiš nam je jebao znanje. Kako si ti? Pa, dobro je, ali sam po tuše pjeva. Šta kaj? Sve u redu. Sve u redu, sve u redu. Ajde, jel. Ne vidi. Ja. To, to je to. Rudne, gledaj ga, Halde. I ovo je pošalji. U sve noge, a ovu mi isprintaj i ukviri. Hajde. Hajde što čekam? Trebam para. Juče sam dao 200 maraka. Sam, jednika, imam troškova. Kaki troškova, dragi Gorhane? Imam, evo Lana došla. Lana došla prije 2 sata, želio druži 100 nazad. Da, da nemoj zebava, dajem para. Hajde, evo. I požuri, ovo mi treba hitno. There you go. Could I have some ketchup, please? There's your ketchup. Excuse me? Sir? Storm, yeah. McDo! Idiots. Donio sam ti 10 s kajmakom.
Još je topla. Lijepo kad si tu. Dva puna kuća. Ti se testirala? Jesam. Ja Arhan me zvao 10 puta. A on koji stari, ne zna što. Tata. A ja volim ja njihov bojicu. Nikad mira s njim. Ja stigla. Negativna sam. E, hvala Bogu. I zove. Halo. E, zaspala sam. Jesam, negativna. Može, može, može. Važi, ajde, ćao. Doći će po mene, idemo na večer. Pa evo ti večer. Samo da se ukočiš. Ima li antitijela? Nema, Jana. Dva put prebalo ovo ništa. A kod žene 9.000. Neko onda. Sad ćemo mi to popliti. Na rudne 10 upala s dosta luka, tako? Ide. Neće on još za luku. Ko? Šta? Ko neće još dugo? Ma, vam ne napišem. Čula sam da su ovdje najbolji čeva se odrada, pa... Šta? Kažem, čula sam da su ovdje najbolji čeva se odrada. Čeva se? Čevapi. Dobro su. Pa smo zatvoreni. Ja kažem, ja kad vođu vidim čevapi, idem tamo preko puta. Tamo ona, meni, najbolji. Kaj fakat? Kaj fakat. Dobro. Hvala. Dobar tek. Dobro jutro, kako je? Evo, Jana, izašla mi formula iz fizike iz srednje kod papire na ruke. Sjedio sam tamo. Da će noć faktira da se riješim ovoga. Glavni, ja im guzove ne pokazujem. Ti sretnice? Jesam. I? I ništa. Nije to za mene. A iza te lovo nam je životna prilika. Koja prijedu? Šta ti znaš o poslu u stranim zemljama? Jezik nije da mi govoriš. Da je polako to i svi već radu. Iza? Ja jedan da čekam da se ona vrati. Da preuzme posao, da u miru čekam unuke time. Pa ja ti to i govorim zato što smo mi raja. Što će nam djeca sutra pokoga skupa žive. Ako Bog da. A i meni je lakše ono, znaš, da se ne izravljujem sam to klub. A šta ako prepadne posao? I ovako smo na rubu, kako ćeš platiti da... Ko će nam djecu hraniti, ko će platiti vjenčanje? Odmah crnjak, fura, šepad, šta ako nam uspije? Sjedi joj jedan čovjek i pecorina. Jao, evo opet za pućnu priču. Slušaj, sjedi u stari ribar i pecorina. Najđe čovjek vidi da je upeco neko. Daj, gubiš se, vako abdest. Znam priču, čovjek, poslije ima fabriku i peca i dalje kod da ništa nije bilo. Znam priču. Znači, neć. Okej, okay, ja idem, imam posla. Nemoj poslije reći da ti nisam nudio. I platio je kao. Daj mi 10 puta termicu. Kada si žena sin u London, kaže da stignu vroće ovako. Na to bar. Pa nismo jedni nešto s poslom ovih rana, tako. Znaš me sikrete, znaš ko sam, znaš šta sam. 2 mjeseca maksimalno, možda i prije. Išao bi ja na Bankor, znaš koliko ima treba ovo da ovdje vidi, a ovo je ja dam lov i daš, ima još nešto malo sitno lova, idem u tamo, pola, pola.
Ne znam, nisam o tome razmišljao, pravo ti kažem. Pa ja da malo proširim poslove, što da ne. Pa, ne bi ja to fikri. Znaš kako je? Ne bi ja rad posao se na njim. Sve biš posao i sve biš prijateljstvo. Dobro. Pusti malo da radim s njim. Ajde. Javni što prije. Kritičarka hrane u cijelom regiji. Vidi, znači, skontala sam i čini ušlo u Vagi. Vidio sam da su me servirala ćelape. Gledaj, 30.000 pregleda. Fi. Što da kažem, lijep. Nego, ti i ja bi trebali popričati. Sjetite, a mene svakako ne zvao. Hranu. Ćao. Hajde. Kako si? Šta misliš? Šta su ti plana? Da se obrnem. Dobro. A onda? Ne znam, razmišljam. Ja sam malo mi mislio da ti preozmeš hladu. Da sam moj se ljusta, nisam magistrirala da pečem čevalet. Ostalom, šta bi ti radio? Ja sam mislio da završim s ovim. Znaš, počeo sam s 15. 40 godina sam ja u radu. Razumijem. Ako ti nećeš da preuzmeš, onda će zatvoriti. Kako misliš zatvoriti? Tako. Ključ u bravo. Ajde. Pusti me da sleti brav, pa neću sam rego. Treba mi malo vremena da prokomentujem. Orhan. Šta Orhan? Šta mislite? Pa ne znam, on bi svakako da nastavi ako sve misli kad smo. Voliš me. Da će biti u redu. A što sad to znači? Pa stari, kontam da mi je dočeka tu noge. Da, sad da nemaš na 60, pa bi. Niko ne zna kad mu je vrijeme. Vidiš da mlađi od mene umre. Aj, molim te, ne mogu te priče. Nek se ti meni vrati. Eto sada mi konačno popreć koji su najbolji čevski sajlom. Čevapđenica Kula Hađi smještena u danas okruženja Takše Sofaka. Pravi biser ovog grada. Ko je to? Ova Gordana Matić, vlogerka. Vlogerka? Ja. Ne, vlogerka je. YouTuber, ovo, trendsetter, tako on taš postavlja trendove. Poslija trenduje. Ja, poželj zoni da se radi. Poslija trenduje, pokaži ili izašla slika s hladom. Jes, daš ima pijet portala i lovaž. O, vidiš to. Dok Hali dolazi kod nas, dede, može ona poslija trenduje. Znaš kome? Znaš kome? E. Ti, ovdje je upros, ne pozdravi se. Jo, upros, skroz sam smetno. Zdravo, hajde uđi na promijeni vodu vidutama. Orhane, sine, dragi, pa jel to nosiš majicu od juče? Hm? Dobro, hoćeš biti večer u slučaju. Trebaš mi nešto pomoći. Vidimo se. Dobro. Popriću, nemiš nek promiješiti.
Trebam para da barim. Orhane, nosi s biciklom, pravili. I uz to vidi sa mnom po mjestu u bistu koji čeka na ovo. Aj, sjedi. Što? Samo sjedi. Ovo ću ja uzeti. Evo, znam koliko ih voliš, još i nijedno nisi probao od kada se vrati. Meni manje su držane linije. Če su mene novine? Ja ih ostavila u kuhinu. Ti ih ostavila u kuhinu. Jesi mi opet ispunila u krštenicu? A nisam sve. Tata, prestala sam jesti meso. Orhane, što radiš? Slikam loš. Češ malo loš slikat, to si normalno. Ne bi više nikad došao na čovapu da mu slikali za to. Mislio sam da nemoj da misliš, Orhane, ne znaš. Loša, oprosti molim ti. Oprosti molim ti, mali, kad sliko, ne zna da ti ne voliš. Jer je ovo i brzo. Kako je, inače, koncert? Nisam loš. No, oprosti. Evo, ti ne znaš loš prepoznati. Mala, izvedi 3 stola iz podruma, stavi na ulicu stola. Inspekcija, kakava, inspekcija, petak, džuma, nema nikoga do ponedelja. Hajde. Tata, jesi ljut? Šta sad? Ne ideš li kileti? Ne. Ribu? Ne. Od kada to traje? 6 mjeseci. Mogao bi ti malo smanjiti ako ti je stalo da dođe kraj što je unika. Izgledala sam na mesu. Ja sam. Jeste 80.000. Jeste 2 mjeseca. Sve okej? Okej. Eto mene sutra ujutro. Sve okej. Sutra. A? Die beste bosniše kebab! Okej, čujem vas. Ti, znaš, ću vapiti.
Može li bosanac biti vegetarijanac? Može li da utra bude legalna od sutra? Može li korona da bude... Ajde. Neću, hvala. Nema mjese, rekao mi ja da ne stavim. Šta ti je? Ništa se ubijamo u doga noć. Ubiti malo pripaziti. Alo, Lana, magro ga pica. Jesi svjesna da je to što ti sad jeraš direktno po utisaču? Super što ti nutricionistički savjeti. Ja ti predviđam jedan zvezdani uspjeh u ovom gradu. Nisi prestala pušiti, ano? Pa ja sam ubrli... A ja? Ma ne možeš ni pušiti kao čovjek. A vidi ovo. Najbolji grad na svijetu. Ja, eto ti je kolo svjetske putnje, pa znaš. Izvim, kao ti to meni nešto indirektno nabacuješ da nećeš da idemo u Njemačku? Gdje ćemo, Bora? Gdje si to studirat, vani živjet, vani? Aha, ne, ja sam se samo zbog tebe vratila i hoću da probam. Ako ne odemo sad, nećemo nikad, hoću da otvorim svoj restoran. Otvor ga ovdje. Prvo si mi predvidio od zvijezdani uspjeh u ovom gradu. Vrh kuhinje okrenut jagnje. Znaš ti šta bi Raja dala da im stavica držaju čevabđinicu? Od tebe Benes neće pustiti da vodiš čevabđinicu dok mu smrtovnica ne osvare. Je li to život? Ajde, bar da probam. Jer gotovo nikad nisam bio negdje duže od 10 dana. Ana, ti zbila pa stalno mislila na Skype-u i Kliksu i pričala kako ti nedostajemo. Zato što sam bila sama. Ali mi smo ovdje sređeni, kontaž. Šta nam fali? Šta sad treba ja da odijem tamo neđe da mi šefuje nakav Hans, da pričam kako nema niže duši kod nas, kako ovdje sve bolje, da visim po internetu da pratim šta se ovdje dešava. Dobro, znači, boli te dupe šta ja hoću. Nije, nego tebe boli dupe šta ja hoću. Dobro, ti ostani pa idu sam od tebe. Posto kamo? Svaki dan zakašnjenja 500. Nakon mjesec dana zakašnjenja 2000 euro, da nije malo previše, ti kakaj? Sabeš ti i ti. Sve budem dobro. Da ne treba više od 12 mjeseca. Jesi. Učemo da je problem. Čitam, samo čitam. A vidi, nije nas. I slobodno razmisli. Se vrati. Ili ako ćeš ono što sam ti već spomenuo, dođem u to skoro. Hajde sad kod notara, da u fino vjerimo. Kod notara? Pa nećeš da ganjati pištolje. Prošlo to nova vremena, brat. Sve po zakonu. Manje više. Izgledao ti visi noć, nešto ste spominjali. Ovo, Gordano Matić, što? Pa sve rani, ti znaš kako je kod nas. Danas zinci idu kod tebe, sutra niđe nikog nema, probao posao se punje. A živio. Ljuta. Koji vam je kurac ima jebalo s Gordana, e? Moji su najbolji, eto. Šta je? Nemate pametnijeg posla.
Pa i nemam. Ajde. Slušaj, Orhane, idi nađi u Gordanu, dovedi je vamo, recu je ocu je žao što niste probali njegove ćevape i dovedi je da proba. Ja kad sam rekao, onda ja ništa ne kontam, ja. Šta imaš medalje? Imam benzina. Evo ti moj auto. Nemoj što zebe. Krenula. Daj šta piju svi nama dvojici rake. Travaricu. Našao si pare? Našao. Treba usiti, ali sad je kasno. Aj, sa sreću. Puno dole kod tebe, a? A jeste, jebo si mi familije s vaših gluposti. Ja tebi jebo familije. Ti si mi ono poslao. Su ljudi na vanja, a korona. Evo, mrtko, jak ste i nova. Dobro ima jasno, ne? Ne treba meni ovaj srpet. Daj, živ. Živ. Niste probali naše ćevape. Orhan, svi Neneca Hadžadžića. A, Lanin dečko. Ah, drago mi je, ali ja nažalost moram ići. Imam avion. Ovaj zagrebački, u pola tri. Aha. Pa rano vam je sad svakako, a do aerodroma imate najviše 20 minuta, čekat ćete tamo 2,5 sata. Ako pođete sa mnom, fino ručkate, probate najbolje ćevape u gradu, onda vas ja odvezem na aerodrom. Kaj najbolje, a? Pa po mom skromnom mišljenju najbolje, a do juče i po mišljenju svih Sarajevija. Aj, idem, aj, daj spadam. Izvolite. Hvala. Zato mogu ti pomagati u kuhinji ako hoćeš, vidiš da si prekrenula. Mislim, dok se ne snađeš. Erovac, šta mi se ti radit s to? Kad meni pomogneš, pa se ja snažem, šta ćeš onda? Možda Orhan i ja odjela za Njemačku. Slobodu da vam dok čekate ponudim nešto posebno, ovo je Vlatina Hercegovačka, prizudi moj jako dobar prijatelj. Vino uz džemus. Samo u posebnim prilikama i za posebne goste. Orhane, decika rudu 10,5 sa kajmak ili luk? Luk, hvala. Luk, bravo. Kako ide? Mogu tvoje da pitam kako ide?
Ide, ide, Jarane, koji svaki dan ispečem 1000 ćevapa, popijem 7 litara vode, sad me ti dođeš jednom pitat kako ide. Jo, majke, ovog tu više ništa ne pitat. Hajde, perci, perci mu. Sad me dođe pitat, jesam mi dovoljno pro me henglo. Jesu ti nešto ljudi? Halo, ba, popusti me. Ide broj pare rad, nešto, pusti me da radim. Jesi ti dobar, majke? Ja nisam dobar. Nisi, nisi. Hajde, peci. Peci. Hoću ako me pustiš. Smijem pitati, jel' sve u redu? Pa malo sam pregorila. Evo, donijet ćemo drugu porciju, odmah. Ništa, ništa, ništa. Nema potrebe s vama. Moram ići. Ako bi mi mogli pozvat taksi, molim vas. Promijenit ću vam kartu, imam večera drugi let. Ne, ne, stvarno, na večer moram biti u Zagrebu. Predstavljam novi meni sushi restoran. Pa ako ćete ikad imat prilike, fantastično je. Orhane! Odrezim gospođu sudi. E da, Blatina, fenomenalno. Komplimenti vašem dobrom prijatelju. Preporučit ću na svom blogu. Svakako. Doviđenja. Doviđenja. Bravo, Hajdu. Od svih dana, dana za ti caru. Pa ne može Dolan Žijeko, ne može, on sam, ne može nikak. Ne može. Skupimo pravi sarajevski žiri, neko ne odlučuje čistu čuvaku. Izaberem ja troje, ti troje ili neke jasne, neke neutralne. E, evo tvoji su bolje, ne moramo se prmišiti. Moram, moram. I da stavimo na internet. Halo, ba. A ko je vam dvojici rekao da su vaši čevapi najgodi? Dobre, tufa, hladno. Šta ba da ohladi? Ne miješaj se, ovo između mene i Izeta. Šta ti kao pobjediš Izeta i ti prvak? Pa nisi ti najbolje rane, nisi. Upravo čujem 100%. Ako se već takmičite u čevapu, onda je red da se svi takmičite. Šta se ti miješaš? Jesi tebi neko miješao kolače? Samo kažem. Pa nema govoriti. Nema govoriti, nije tvoj reo, nije... Nije to moje reo. Hoću i ja da se takmičim i da vidimo čiji su čevapi najbolji. Hoću ja da se takmičim. Ajde, ba, reda, ne seri. Stavljaš sodu bikarbonu u ćevape, ti se takmičio. Koma stavlja sodu bikarbonu? Ti! Mora čovjek popit litru kisele posle tvojih ćevapa. To si sad rekao i nikad više rešao. Dobro, reći ću bolan još 100 puta ako treba. Evo, soda, soda! Kome ti soda? Zdravo, zba bilo. Nisam kućao 95. vime natjeraske. Žuja, ti sjedi normalno ovdje i neotrovan. Zove nek sastanak, ko hoće nek dođe, a vi svi ostali napušli. Ajde, za danas smo zatvorili. Ajde. Varne.
Hvala. Ljudi, dobrodošli. Sam prije nego što počnemo, samo jedno pitanje. Šta radi Smajo i para ovdje? Tako je, ovo je skup sarajevski ćevabđija. Šta ti to znači? Pa to znači, Jara, da ovo nije takmičenje Iliđanskog, nego sarajevskog ćevaba. Ne, iz deset i ko reći ću javljaš, a? Dobro, neka ljudi, polako. Ne može, pa. Iliđan nije Sarajevo. A nego šta je, mati? Kanton Sarajevo i grad Sarajevo nije tisto. Ej, Iliđa je vazda bila Sarajevo. Nije. I koliko se računao Sarajevo? Nije, Jarane, nikad i nikad neće biti. Starec i tvoje, koji ti je poštanski broj? Kakije to veze ima Allah? Ima! Ako nisam, gdje si jedna hiljada razguli? Ti Smajo, pogotovo. Ti Smajo još više odlučaš upraviti pitanje ćevape. Znam se, čovjek ima uređinca / ćevabđinca. No, šta može, oboje su bosanski. Duda još u diskoteku. Malo, malo, malo. Šta priča, malo zemaju, neko majmo. Pa taj će pijakera, pa hajde, razguli. Majmo. Kukavice, znate vi čiji su ćevape najbolji? A ti Sarajevo do Marin Gora, bilo ćeš. Gospodo, molim vas, uzmite mjesto. Možemo nastaviti. A gdje je Izet? Dvao smo ga. A ja, dobio na Luci što će ponovo igrati. Dobro, gospoda, dakle, sljedeću nedelju ćemo ovdje u Morša Hanu organizirati takmičenje. Svi takmičari treba da donesu 50 ćevapa i somunj. A luk? Jebote, luk. Luk je dodatak. Samo ćevapi i somunj. Tebi je svakako sve dodatak. I somu naplaćuješ ekstra. E, ti se javi sa svojim prstićima. Dobro, vjedo, neka. Nemojte, ljudi, nemojte, molim vas. Sad bi trebalo da napravimo spisak ljudi za žiri. Načelnik opštine. Pa ja. Jede lik stalno kod tebe. Jesi mu kad naplati? Nemoj biti bezobrazan. Moramo naći sponzora, inače ćemo sve ovo morati iz ovog džepa platiti. Može. Hal. Koji? Čukujig. Jedan hal. Ne može. Jede kod Denesa. Što ima veze, djedo? Svako jede kod nekoga. Ne može, hal. Volim ga ko brata, ali ne može. Ne bilo pošteno. Džeku. Željo, a? Kakve to veze ima? Pa za vas će glasat. Nisi ni ti nego, ne? Sidran. Može. On može. Čekajte, ljudi. Sve ovo nema smisla ako se Izet ne pojavi. Jesmo li se ovdje okupili zato što ga ona ludača proglasila najbolji? Jesmo. E, ako se ona ne pojavi i on ne dođe, onda je ovo besmisleno. Upravi čovjek. Ako se on ne pojavi, ja ništa se... Šta ti sad postavljaš uslov? Evo sad ja hoću se služi luk. A što si ti, matere, te navalio na luk? Ha, zato što se njegovi ćevapi bez luka ne mogu jesti. Molim! Oparim te, golim. Godinama ljudima uvaljuješ bravetinu. Ti mi reci, ti koji si u ratu mačke stavljao u ćevapu. Znači, ti si puštio tu glasinu. Čuje glasina. Od 92. 5 godina mačke nije bilo na čast. Ma jebote, mačke! Sastavi na onom sastanku. I? Neće se tako ništa bi drugi jedi izgleda da se imam da neće. Nema šanse. Šta nema šanse? Pa neće se možda pričati. Što? Što bi se tako pričao? Da se vidi čiji će vap stvarno najbolji. E, zvi molim, kako će to odlučiti čiji će vap stvarno najbolji? Skupit će ljude, hoće da zovu načelnika opštine, Sidrana, Alda, Džeku. Ja.
sve ljude s razvijenim čulom oko se i nepce, jel? Šta to znači? To znači ko zba onda odlučio čišću vat najbolje. Ona mora neko odlučiti, vantaš, oni su face. Šta? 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 Sanjačka posljedna. Šta se to znači? To znači da ne postoji najbolji ćevap. Neki ljudi vole ovo, neki vole ono meso. Nije isto napadljući jak zimu, a ne nešto drugo. Evo. Sad kad je Gordana rekla da su vaši najbolji, sad... A to kad ljudi jesu. E pa meni su naši bolji. Pa to ti govorim. Nije matematika, nego umjetnost. Svako voli nešto drugo. A šta ona ima da dolazi nama ovdje iz Zagreba i govori koji su ćevapi najbolji? Treba mi da sjednemo i odlučimo koji su najbolji. Jel? Sad kao što ima Gordana da dolazi, a neki dan je doveo u raj. Pa ja. Što pa ja? Ništa, koristite trenutak. Mi koristimo trenutak. Ja. Da ste fakat mangupi, da su vam ćevapi stvarno tako dobri, takmičeni. Ej, Boske, na naši ćevapi su bili bolji od vaših, ako baš hoćeš da znaš. Cilo je čaši i naši bolji. Možda zato što se samo promovišete. Kod nas dođe fina, a ljudi dođu da jedu, da sjede, da uživaju, one da se slikaju. Možda zato niste imali pet mušterija, a ne imali ručje. Zato danas imamo. A znaš koliko će to trebati? 7 dana. Slobodno reci Izidu, ne zapošljava nikog jer vam neće trebati. To je, jel? Jeste. Lana! Lana! Šta radiš? Kontam nešto, treba nam još stolova, Lana. I treba nam mali budžet da nam prvi par stvari. Nula, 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 nula. Šta? Pin. Hvala, tata. Pa ćemo da vidimo ko je najbolji. Vidim se. Ćao. Uranija. Jel vidio Enes? Jok. Jesam ja lud? Što? Što mi je moje taman? Što hoću da umiru, da čekam unuke i starost? Nisi za te, ja ti skoro razumijem. Jel čuo šta je bilo? A jesam, ba da li? Gledaj da ima dva šava na glavi. Šta radiš? Pijem čaj. Ti ba ne piješ čaj kad si presvrt. Onda to izbjegavaš. Evo, pokušao. Ja? Što? Znaš ti dobro što? Rekao sam se da su ti bolji ćevapi. Pa dođu na takmičenje, pa to kaži. Što nego imam kome dokazivati? Cijeli svijet se raspada, ljudi umiru, vama najvažnije ko ima najbolje ćevapi. Niste normalni. Šta se ponašaš kod seoska mlada? Jesi najišta od ovog zakona? Nisi, ali mi možeš pomoći, a nećeš. Jesam te ja tjerao da se zadužiš? Jesam ja tebi poslao na ludaču ili ti meni? Pa dosta mi te vadi. Cijeli život te vadim izgovana, ti se tako ponašaš. Ti mene vadiš izgovana. Pa koliko sam ti puta posudio pari? Pa jesam ti vratio svaki put. Nisam ti dao jer nema bole. Nije samo tebi sranje. Znam za svadbe i za ukopa i to ne dira. Da sam imao više dao biti. Nije to,
Hoće li biti svadbe, to ću moći vidjeti. Šta ti sad to znači? Djecu ću nam poslaći. Ja nam poslaću djecu. A znaš šta je ljus? Šta? Znaš ti dobro šta je? Više nijedno. Sve? Ustalo 20 porcija. Ti ne mogu. Pa šta ću? Reci Dinku da zatvori. Izete. Prodajte to što imate, ne primajte više narudžbe. Ajde. Kad završite, vratite s ovama da pomognete, ja moram po još pes. Dinko! Ne primaj više narudžbe. Cis! U, odrene se. Cis. Jo. Sad vrati. Stan će vabđinicu. Kako će obžinit? Ko pravi će obžinit? Iliđak. Za srce ste ga bili. Kad ste rekli da Iliđa nije sa nema? Vuki, ja mi se molim te zovete 10 puta, ne znam li uopšte dobivaš ove poruke moje. Enesi. Ćao. Ljubote se. Jel ovo sve? Ja. Pozdrav. Brega! Mogu samo do WC, ja molim te. Kod izleta je gužva. Pa je znači... Možda ne uska. Šta ti gledaš? Peci, ajde peci, opet će ti se gori. Neće. Neće. Kako prošli put rekao, pa zevo stvarno. Ja moram svaki dan 5 puta izvinjavati zato što sam sjebao jednu porciju. Misli, ja ne sjebao jednu porciju, ti sjebao posao. Ja sjebao posao. Ti sjebao, ja sjebao posao. Evo, majstore, peci, ti. Ja više neću. Daj, hajde, smiri se, majko. 15 godina radim za tebe i jebeš me kokos zbog jedne porcije. Još mi pušiš zagrad bez te maske, ja znam da se bojim. E, neš više. Hajde, rodne. Evo te, hajde, rodne. Hvala. Hajde, na vrat. Dinko! Nosi ovo u kuhinju. Onda pa još. Tata, dođi. Dođi da vidiš sve. Dinko! E? Zovi sumu, dođite da vidite. Ajde. Suma! Ajde, mamo, Lena zove. Oho! Tada! Oho! Šta je ovo? Wow! Vidi ovo, što je li? Kurva, godine! Jasno, tako? Krasno, bravo, Lani, bravo! Pa kada si ovo izvao? Danas, tata. Super. Jednostavno meso u kuhinu. Stavio pomjer.
ljubavi. Vidi, jel ti se sviđa? Super. Napravila sam ti klepe. Ne mogu, nisam gani, ne vraći. Ču ide leću u pola deset. Pa što neću jest klepe? Šta je bilo? Ništa, umoram se. Mene se. Orhane, šta je bilo? Na nešto smo se zakačili. Ti i tata se zakačili. Ma ja i Lana. A šta je s Enesom? Ne znam, nije dobar ovih dana. Herud mi je otišao. Gdje je otišao? Da otkaz. Kakav otkaz? Kako radi za roštilju? Ko, tata? Ja. A za kasu? Dobro, šta ti radiš? Ja mu nešto pomažeš? Tako da ne znaš kakav je on. Pusti da mu suđe opere. Vojena. A šta se ti posađao s Lenom? Če ona divijem u Njemačku. Ja neću. Što? Pa je sad rekao da ti tata ne da da radiš. Ne da ti da suđe opereš. A što ne bi malo vidim svijeta? Nećeš vola naći nikad djevojku kao što je Lana. Kupi cvijeće, izvinjuj se. Ajde, pusti, ja ću. Šta ćeš ti? On će. Ja ću za kancu, a ti, hajde. Hajde, da. Džeć. Vidi kako trebaš. Pusti nam ovo. Hajde. Je, znaš što možda ima loše? Da možda nađeš neko novo SEG posuđe. Malo skuplje. Sanja je li meni da se ne lomi SEG je najjeftiniji jer ga kradu, jogurt se služi u ambalaži pa ne trebaju čaše. Još si ljud. Nisam. Nego? Tužim se. I mama bi ti bila tužna. Ej, došla sanitarna inspekcija. Sad ću. Ajde, idi. Nisi prijavljena, ako te nađu, platit ćemo kaznu. Hajde, sad. Izvinite, molim vas. Alo. Dobar dan, evo sanitarna. Dobar dan, neće biti potrebno. Zašto? Ne znam, meni je ovo pravo. Prije dva mjeseca smo radili deratizaciju, ne znam odakle miš. Ne znam, gospođa, ali sad svi moramo da budemo odgovorni. Ovako se širi zaraza. Jel nam treba još jedna pandemija? Jel treba odan za krenut? Kada nije dosta što nas samo porate odmah spominje? A jebog ga, ti mišlje, nije šišpiš. Ne znam ja. Vi treba da izvršite deratizaciju, pa ne zovnete da mi dođemo i ponovno sve pregledamo. E, nije tražio ni papire, ni knjižice. Ništa. Odmah je pogledao ispod one stolice. Garant nam je ko pod mene. A ko je sjedio za mnim stolom? Ne znam, puno radnja ljudi bi. Sjedilo ih je 20 od jutra za mnim stolom. Je li ko pozna? Pa nije. To se ne znam. Znao sam ja da neće na dobro izaći. Čim te krene, odmah ti neko podmeće. No. Da nije Enes? Ne lupaj. A izvini, ja bih ga kontam, ko me najviše smeta? Ajde, idite. Zvaću vas. Ajde. Vidimo se ako... Pa je li ovo moguće? Kakav je ovo grad? Aj, sjeti, smiriš se. Ja ne znam kako možeš. Šta? Pa jesi ti svjestan da je ovo nama neko podmetnuo? Jesu. I? Sidi popi kafu s tatom. Tata. Pa zatvorili, pa šta? Očistit ćemo, otvorit ćemo za par dana i to je to. I pustit ćeš da se gaze. Daj pusti to.
put radi posao, a? Prošao sam jutros kroz knjige. Što mi nisi rekao da smo toliko u minusu? A bit ćete okej, okay, malo sam se uključio. Preračno. Pa što smo morali uzimati nove avrata? Dobro, to ja nisam. Ej, ako nastavite ovako, kupit kabriolet crvenog. Kako volim kabriolet? Ima se, može se, nema se, glumi se. Stara azerbejdžanska poslovica. Ili je veo neko Po našim podacima, kamion je ušao na Bosanskom brodu juče ujutro. I gdje sad? Otkud mi znamo gdje je. Nije ovo bilo za izgubljene stvari, nego carina. Dobro, što ja sad radim? Pošto su u pitanju mašine za pravljenje hrane, imao je 24 sata da se pojavi ovdje. Dakle, već ste u prekršaju, morat ćete platiti kaznu. Ja u prekršaju? I vi, i špediter, i prevoznik. Pa ja ne znam gdje je kamion, možda li im se nešto desilo? Ne znam ni ja. Javite policiji, ako se ustanovi da se desilo nešto što ga je objektivno spriječilo da se pojavi ovdje, nećete platiti kaznu. Bože sačuvaj, Bože sačuvaj. Ovdje je zabranjeno koristiti mobitel. Ništa. Što? Nećemo se takmići tako izeta ne. Ima. Otko to? Ja ću. Ja sam preuzela radnju i hoću da se takmičim. Ti? Ja. Što, jel ima neki problem? Mislim, hoćete da se takmičite ili nećete, nama je ovako dobro. Eto. Vidimo se u nedelju. Šta izdru? Nijem pojma. Šta ćemo sad? Takmičit ćemo se. Šta nas briga je Liza ti mala. Tačno. A rećemo ovom papu pred mene da si on može takmičit samo da odustane od radnje. Može. Volja. A? E. Kako si? Prosto, mogu sam ovdje. Izvim. Neko nam podmetno mrtvog miša. Ko će vam bak podmet mrtvog miša? A to se i ja pita. Kome je smeta što nas je krenula? Ti mene gledaš kod ja nešto znam, Tomi. Ne znam, neko ne gledam te. Ona je normalna ti. Još izašla na svim portalima. A šta misliš da sam ja to objavio, jel? Koji je tebi, ba? Ti skroz poludla, majke. Eto, ja sam poludla. Jesi. I stari kaže da će ti takmičiti. Pa šta? Pa ne kontam, neki dan si rekla da je glupost, neki sad... Neki dan nisu zatvorili radnje. Ja, Lana, o kako ćeš se ti, majke, ti takmičiti? Ne možeš ih ni probati, kako znaš ti je dobri? Izvini, šta je ovo? Neka tehnika za strašivanje, šta? Vidi, ja ti govorim što te volim, a ti... Ali nije te tata poslao. E, znaš šta? Dakle, ljudi, ovako, svi ćete peć na istom roštilju, evo nam tamo. Kako vam svi na istom roštilju? Tiho,
Redoslijed pečenja ćemo utvrditi na dan takmičenja. Svi možete da imate po dvije osobe za roštilje. Što dviješ? Tiho. Svi treba da donesete po 50 ćevapa i somune. Nema luka, nema kajmaka. Takmičarima i takmičarkama će biti zabranjeno unošenje telefona. Ako bilo koga uhvatimo da slika ili pokušava s nekim da komunicira, bit ćete diskvalifikovani instantno. Znači, jedno kad se uđe na takmičenje, nema izlaska dok se takmičenje ne završi. Što? Da ne bilo varanje. Svima isto. Ako je posudnijamo da neko vara, odmah napred. Treba jasni da se ti to upurao da sad pomzajem. Ja sam zamolio komandanta da dođe jer mene ne jebete ni 2%. Tiko sad. To bi otprilike bilo to, vidimo se u nedelju u 10 ujutru. A što u 10? Ko češće vape u 8 ujutru? Pa nema više pitanja, ajde. Da, ali zgotovo, ajde, pogubi pola dana na ovu. Sve se vrat sve drži. Rekli su da sam me tražio, prosti, ne stiže. Uđeš mi radu, ne si. Okej, donijet ću kredit. To je sigurno. Ej, čekaj. Ej. Ili imaš neki problema? Ako si ti problema, ne znam o čemu govoriš. Sam živiš pare da nam ih vare, što se nisam im daš. Tebi sam već dužan. Šta je? Se gledaš, šta razguli? Želim da ti kamion nesu. Kako ti znaš da me nisu kamion? Boga ti, pa moj postao da sve znam. Treba ti pomoć. Pomoć? Ja, pa nađeš kamion. Že? Ne znam sad, ali nam je ovo grad gdje ga lako ćemo saznati. Za uzvrat? Recimo, da dobijem ovdje u tom tvojom novom poslu. Mislim, super ti ideja da bi ja i pola keša pa da radim utra. Ajde, mislim, hvala ti na ponudu. To razmisli. Vidi, bolje da ga odmah nađe, ono da ti te kamate idu, jel? Okej. Ej. Ja. Ti se prijavili? Ja sam. Nadam im da nas unište. Idem ja praviti mjesto za sutra. Treba li pomoć? Ne treba, hvala, sama ću. Ko će biti za roštiljem? Suma, zvala sam je već. Doći će rano ujutru da se pripremim. Znate se ti da pare. A bracu se zna. Vjerovatno zna da se ti i ja sjetim ovdje i pričam. Mi smo ti rekao. Šta ćemo ja da pričam? To on ima svoj posao, ja svoj. Šta je rekao? Nesto mi je kamion s mašinom. On je pitao, treba mi pomoć da ga nađem. Nesto ti kamion s mašinom. Moje ne si. Ne valja. Ne valja nikako. Ti stvarno ništa ne znaš. A šta ja da znam, Jara? Sjedim ovdje po cijeli dan, izlazim nigdje. Ne gledam televiziju, ne slušam radio, ne želim da se trujem, svaćaš. Thank you.
Nemoj se sekirati. Radit ćemo i sutra sve. Hajde spavaj. Moraš sutra rano ustati. Sve sam spremila. Idem leći, ali ustat rano ujutru. Ko može? Lako može. Sadness behind your smiling eyes, between the lights that you trace, there's a heavy melancholy to all the characters that you create. You collect forgotten trifles in the big city that isn't home, and hope to find a wonder. Kako nema Simona? Kako nema? Nisu došli jutros. Ja zovem i prekarom, niko se ne javlja. Nazvat ću ja. Nazov. Ali tvoj gledam, neće se javati. Idem ja kupit kod Paričanina za svaki slučaj. Ne, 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 nisu. Grad u Hrvatskoj. Grad u Hrvatskoj. Jesi. Jesi. Slušaj. Stojao je na opašnju juče da natušim gorivo. Znaš, ona pumpa košarnog hotela. Da. Kad tamo Muki stoji. Muki? Ja. Da. Znaš da je Enes ušao u biznis sa njim. Da znam. A znaš da je Enes posudio par od fikata da kupi te mašine? Ne znam. Što je njega? No, nije se pravo. Neki dan ga je braca tražio, on pobjegao kroz prozor. A joj. Ma prvo lupo je skroz. Evo, čekam ja tamo kad vidim Muki priča sekreta. Kom tam to nešto pravo je sveta. A jesi rekao Enes? Nisu. Što? Dao sam otkaz. Što? Ma jebe me ko koze pravo. Ja, Enes, nisi došao sa Luni. Čuješ li, Venise? Pa ja, radim priča s Izetom. Garant pa ovaj nudi posao. Ili će pet za njega natakaći. A jesi ti pričao s Hajrudinom? Hm? Nisam, šta ću pričat sa njim? Čuo šta ću pričat. Evo, pusti me, nek peće, će hoće, nek peće, kome hoće, zaboravim. Zaboravim? Jel ti znaš kako je teško danas naći dobrog radnika, a? On je s nama ovdje 15 godina. Šta je s tobom, čoveče? Gledaj, sad on mene zove kao da mi on prvi kaže da ne mislim da mi radim za leđa. Koja šupčina je? Koja šupčina? Enes. Evo gdje je vam. E, recim da me nema, ti idi po Somune. Sela. Ej, Izete, zdravo. Gdje je Enes? Ne znam, izašao, ganja nešto oko ono kamiona. A šta je s tim? Pa nesto kamion, a i šofer, a nesto i muci, svi nestali. Gdje vidim te, recimo, nek me nazove. Hoću i Ovo, neko došlo i jutro se sve pokupovao, a nedelja neću praviti te sutru. Rekao sam vam ja, nevoj javno posao. Izmi jučerašnje, pa i napad. Ne može, tata navalja. Ne znam, nemoj se tako ništa. Tata. Koga mi ne znam šta hoćeš od mene. Ajmo, ajde rodinu. Izmi mi vam posao.
Hans. Ne radimo. Otkud si? Daj nam kafe. Ovo tako čini. Pusti zatmičenje, imamo problem. Šta? Ti si bio s Mikratom ratu, jel tako? Nisam, rada, ja sam ratu, on je preštivirao. Dobro, zna. Ali on je bio komandir koji ti znaš ga. Ja. Vidi. Spudio je par jenesu za neki posao s Mukim. Ali izgleda da mu prave igranku. Evo me, kako ti kao pišu? Čekaj, šta je? Šta je čekao? Tek smude se. Tu se ti volan stalno buni. Nije ti ni trebao biti on. A ja on to njeo sveže su mune i boli ga čuna. A ja? Ja sam siguran da je ovo sve on za kosa su mune. Treba vam godi takmiče. Ma, što ćemo ga ugađati? Što niste došli spremni? Dobro, hvala, kako ste vi? Dobro, kako ti, tata? Dobro je, hvala. Ili imate su muna? Ne. Šta se dešava? Sva tri mi se radnika sinoć razgovila, vjerujem, nemam vrbi. Sva tri? Ja. I šta vama, to nije ništa čudno? Pa korona je sunce slatko. Obično sam 10 taka, odlučila sam u jednoj, nema sam muna. To je kivaka došla, šta ćeš? Božo. Dobar. Dobar, ti? Dobar, nije sam muna. Nema. A jel bi vi možda mogli da nam napravite? Pa mogao bi, on mi treba jedno 3 sata. Pa da vidim malo uvrata. Hajde, ali nijema, zvao ja, pročitam u gradu. Nije, nije. Nije ti on u gradu, on je pofač. E, kakav si? Imaš sumuna, da neka djeca treba. Koliko? Koliko vam treba? A koliko ima, bar da ćemo na to cijeli. Ajde ti spremi sve što imaš i pristav još ako možeš. Ajde, ljubi tamo. Ajde, eto njih, eto. Gdje je, brat? Kolodvorska 7. Super, hvala vam puno. Ajde, ja. Pamet. Alo. Sa mnom. Hvala na tramvaj. Ajde, ba nemoj biti tvrdoglava, da treba će ti pola sata. Mogu i na taksi. A nećeš ti bar taksi ti prevoziti hranu, ne vozi niko po ovom kjanu. Ajde. Samo da znaš, ovo ništa ne mijenja. Što je to? Što je to? Na koji pavijenim ti demo njelačku? Pa nisi ni ti naivan. A ako vi pavijedite? Pa ništa, ako mi pobjedimo, sve isto. Čaršija, Trebevića, možda neki stan padne. Jaj, pustit ćeš da propadne karte. Pa neće propasti. Daćemo su mi herođu. Tiho, s kým spriču? Zrazu.
Okej. Okay. Ja? Gdje je on? Tu u hotelu. Vesela se. O, Muki. Pa ti si u BiH. Šta je ovo? Reci ti nam. Mene ste čeka dva dana, ti ovdje ležiš, odmaraš. Zvaću policiju. Odlučno, zovi. Šta je, nećeš? Dobro, ja ću. Nemoj izeti majke, najbolj sam. Najbolj svakako. Samo je pitanje koliko. Hajde, pričaj. Ili ćeš nama ili policiji, meni sve jedno. Izete, molim te, nemoj. Jeba će mi fige sve poslije. Stičet. Pa da. Dobro, tako smo i mislili. Vidi, imaš dvije opcije. Kamion ide na carinu, ti radiš šta god hoćeš. Ili mi zovemo policiju, kamion ide na carinu, ti ideš s policijom, pa njima objasniš sve. Ti je na carinu, šta ću sad? Ja ću s tim da se ne podomisli. Ja. Malo da ti odvrću. A ja? Na svijetu. A ovo ovaj ti je neko svjetsko prvenstvo u Čevosima, kaj ne? Hvala ti. Čekaj, koji sam ja jedna ženska osoba u žiriju. Mnogo sam te taj sarajevski šan. Zavolit ću sve takmičare da prijeđu u ograđeni dio. Sretno. Tata, poželim sreću. Sretno. Pa da. E, Zenim, izve šta tebe vič. Uf, da svedim ja noc Zenim. Zamolio bi žirije da sjede na sva mjesta. Halo? Ja sam. Stigo? Da. Okej, dolazim. Došao po mene. Ja moram na crnju, ti ćeš pred sam. Ona je podam i na put. Nemam kreće. Šta ću sam? To ne znam. Ne, to koram peče sam. Ne može sam, mora biti vojna, ćeš me diskvalificirati. Ne znam, ja neću sigurno. Rune, malo sam pretio, jebi ga. Umre, stres zadnjeg dana. Jel materiti? Mislio sam, volio da se vratiš. Kad? Sad bih mogao odlučiš. Što go? Svarkan. Svarkan ulači. To, ajde. Ej, nemoj da ti izgore. Odlažat ćete, majke. Thank you.
Slušaj, dobro, Miša, to sam prije da kažem. Ja nemam veze s tim, samo to znači. Da. Kako znači? Izvijek. Sam stavi Miša. Ti sam sebi stavio Miša u ranju. Tiho. Ne znam čemu govoriš. Znao si da će Lana da popizi i da će preuzeti posle. Tišu. Nisam baš znao. Ima mater, svi normalno, ne? Ne, šta će ako pobjeti? Pa ćeš mi dio posla, pa će mi izlaziti moje ćevala. Možda se Lani osladi posla. Jer ovo... Pa evo te korona, ti si sam sebi Miša stavio. Evo matka, jesi normalno. Kuća. To nije nikakav poseban vrt. Tu nema puno žena, nema bazena. Na oko dosadno je na smrt.